Naš četvoro, porodica, dobro, moja supruga, dvoje male dece, dobro, mi na placu, 35 km od Beograda. I lagano li sigurno, ti znaš kako funkcioniše to pčele i to kad krenu za roj, da se ne, pravi, šta da urediš? Se roje. Da, nije bitno. I one su krenule preko naših glava, to je milione pčela. Deca? I mi smo se sakrili ispod... Nisi uleteo u kadu, nisi uleteo u kadu kao Cagić. Cagić, ili bežiš od roja, pčela, osa ili postoji neki drugi razlog zašto si tu gde jesi? Pa pravo da vam kažem, celo pre podne mi se nešto vrti u glavi, što 100% ima veze sa ovim vremenskim promenama koje smo doživjeli poslednjih dana, vrućina, pa juče onako relativno sveže, pa se danas opet pojavilo sunce i tako dalje. Morao sam da se bučnem u ovu kadu. Ja se nalazim, dakle, u Banji Vrdnik, kao što znate, u hidrobloku Banje Termal. I tu sam da pitam doktora, naravno, sve što ga treba pitati. Doktor se zove Slaviša Kitanović i želim mu dobar dan. Doktore, ja imam blago povišen krvni pritisak. Jesam li ja na pravo mesto sada? Pa jeste, ukoliko je taj pritisak regulisan i ukoliko nema drugih nekih prepreka vezano za taj segment, a i za neke druge. U principu, ova kada služi za relaksaciju. Ona je pod određenim atmosferskim pritiskom za određene segmente kičmenog stuba, ruku, nogu po potrebi i tako. Ali konkretno ovo što ste rekli vezano za ovu laganu hipertenziju i za ove promene atmosferskih vremenskih prilika, sigurno da dobro dođe i za jedan oporavak posle napornih, da kažem, napornih dana, prethodnih i tako dalje. E sad da vas pitam, ja znam odavno za Banju Vrdnik kao rehabilitacioni centar. Ko ovde vama dolazi? Kakvi pacijenti? Pa, uglavnom su to reumatološki bolesnici, lakša neurološka stanja, posttraumatska stanja posle raznih trauma, postoperativno posle ugradnje proteza kukova, kolena, ramena u zadnje vreme i tako. Imamo mi paletu drugih pacijenata u svrhu komercijalnih koji dolaze upravo kao što ste i vi sad u ovom trenutku u smislu relaksacije, opuštanja, oporavka jednom rečju. Dobro. Znamo za ovu termalnu vodu koja izlazi iz nekadašnjeg rudnika, temperatura joj je prirodna oko 32-33 stepena. Kakva sve ima, da kažem, blagotvorna dejstva ta voda? Pa to je sastav velikog broja minerala i ostalih elemenata. Ona je negde oko 32 stepena, rekli smo, i ona jako blagotvorno deluje samo pod uslovom ako ordiniramo u nekom odgovarajućom terminu, znači sve u zavisnosti potrebe, nekog od 15-20 minuta do pola sata, pa onda sa odgovarajućim pauzama i tako dalje. To važi za ove bazene kojih imam ukupno nekoliko sa spoljnim i tako dalje. Ovo je u ovom ambijentu, imamo tu više ovih kada. A što se tiče ovoga aplikacije ovih bazena u smislu oporavka, od 15-20 minuta do pola sata. Upravo imam nameru to da uradim sada, dakle da se malo oporavim. Vama mnogo hvala na svemu što ste mi rekli. A vi, Marija i Deki, ako mi zavidite, zavidite mi. Ćao. Ja zavidim Cagiću, ali bi te zamolio samo kad budemo Marija i ja dolazili, pogotovo ja, da mi gospodin Kitanović ne bude fizioterapeut, nego da to bude ona. Ona da bude. Aha. Dogovorit ćemo se nekako. Važi. Ja sam okej, Cagiću, sa gospodinom Kitanovićem. Sve u redu. A znači, tebi odgovaraju Kitanović? Pa, ti si hteo seku, ja meni baš u redu. Mislim, ovaj hidroblok izgleda potpuno primanjivo. Mislim, dođeš u banju i sad dođe, mislim, dođe ovaj fizioterapeut. Preuzbudiš se, skini tu zihirno, to je teško vreme. E, da. Dobro, idemo dalje. Da idemo sad. Sad me broj interesuje. Pa na reklame. A, commercial break. Ostanite dalje sa nama, vi gledate Letnik 150 minuta.